kao i obično, svaki dan me možete naći ovdje. Ko bi rekao da ovako imam zlatne ruke, a? U nedi se lakše trenirat, no u tebi iznosirat. Ajde! Ima li ko broj popa zovite? Ovo ti je kao betonski blok da masiraš. Nemoj da se plašiš. Ja sam pored tebe. Žali Bože, ovako lijepi nokci. Bravo. Bravo tebi, Bogu mi ti ništa da radiš, ja prsto drago da poslušam. Ali me pođeš? Ajme. Bravo, bravo! Samo da ti pokažem kako je pravilno da se radi. Dobro. Prije bih ti okrećila nego spremila na sudebe. Šta praviš u kuhinju? Požar? To je ovo. Što si naloži ovako? Ne pečemo vola. Presreća sam, kao što može i moje lice da pokaže. Drago mi je da sam vratila osmijeh u ovaj dom. Jako sam ispunjena.